E pa ovako ljudi, sad smo dolazili ovdje do Borisa, možda snimiš kuću pozadi, da ljudi znaju. I vidjeli smo sada na vestima, koliko vesti, u 1? U 1 sad vesti. Da, vidjeli smo na vestima da je škola u Rekovcu vrisnula, ili ti reći, koliko sam lud. Ili kao što možda se kaže, znači eksplodirala, brate. Da. Da, ja mislim... Tako da je naš dragi Boris sad u žalosti, mnogo mu je teško pa smo bili da ga obiđemo zbog incidenta koji se desio u Rekovcu, da je eksplodirala njihova škola. Tako da je nama mnogo žao, ali nama je prosto mnogo žao zato što mi moramo da idemo mi u našu školu, a on ne može da ide po Rekovcu. Ja ipak mislim da sad u Rekovcu treba da se uvede, bacite u kameru, ja mislim da se ne čuje ništa tamo zbog... Čuje se. Ja mislim da u Rekovcu sad treba se uvede vanredno stanje, zbog, brate, ipak to nije mala stvar, eksplodirao je kotao, škola je veoma dobro razrušena, znači prozori, vrata, verovatno su učionice i klupe, čim je to jaka detonacija. Tamo je bila policija, tamo su dve profesorke su povređene, dve profesorke su povređene i domar kaže Boris da je to jako dobar čovjek i veoma zanimljiv. Ložač. Da, Pera Ložač, sa nadimkom. Boris je veoma potresen zbog toga, ja se nadam i njegovi drugari i da im je veoma žao što se to tako desilo, ali to će sada prođi u roku od nedelju dana. Ne znamo da li se sutra idu u školu, to još nisu objavili na vestima, ali mi im držimo palčeve da se to ipak sve sredi, da oni napokon krenu u školu. Šta imam još da kažem u vezi toga, brate? Naravno, mi u našu školu idemo. Njoj nikad nešto loše se desi, brate, uvijek idemo, brate. I štrajk nije kako treba. I tako, brate, sada mi vozimo se u Audi A4. Jebote Audi A4. 2.6, 210 konja. Mnogo ludo ide, možete da pogledate za narednih 20 do 30 sekundi. Samo da izađemo na glavni put iz ulice bez broja. Reka se zove Jakšovača, mnogo je duboko, jedno pola santimetra, ali nema veze. Slušamo muziku i baš smo cool, brate, pusti onu pesmu što se meni sviđa. Samo koji beše broj, ona 47, 6. Move your body. To, brate. Slušaj, brate, sad pesmu i idemo da se vozimo. I sve gledamo na u pozitivnom, kako da kažem? Smislu. Da, sve gledamo nekako sa pozitivne strane i sve to lepo se završi i da njihovo školovanje počne što pre. Nadamo se da će početi ove nedelje i držimo im fige i sve najbolje za Rekovac i njihovu školu. Ne znam što više kažem. Brate, letimo! A letimo, idemo slatko, jebote. Pa dobro. Brate, mnogo nam je lepo ovako, brate. Sad idemo kući lepo da radimo ovaj klip i da ga ubacimo na YouTube. Znači, učenici iz Rekovca poljoprivredne škole trenutno su na odsustvu zbog stvari, zbog neke nepredvidive stvari, to je zbog starog dotrajalog kotla koji je veoma zarađao i na kome su cevke popustili, morao je da pukne, jednostavno čovjek je morao, nije mogao više izdržiti. Ujebote. Ujebote. I tako je to bilo to? Znači, inače, kako se kaže, prevedi mi support, brate, šta znači? Support, jebem li ga. A jebem ti srpski jezik. Jebem li ga. Kako se kaže to, brate? Ne bi brate znao. Ulazimo u ulicu bez broja. Da, ulazimo u ulicu bez broja, to je inače moj srpek. Kako se kaže, brate, šta znači support? Kako prevedi mi? Jebem u srpski. Ništa, šaljemo kao dobre pozdrave iz Dvorana za Rekovac. Morate možda prekineš. Brate! Ili možda snimiš Juga. Jugo, brate, iz New Yorka je stigo tablice NJ. Ili ti... I ovako, vidimo, brate, sneg se otopio, znači da je Jugo stao bez servo volana. Dobre, i to je bilo za sve ovu emisiju danas. Pozdravlja vas emisija Slobodna zona, brate, 3 prsta.
i vidimo se u narednih nekoliko epizoda. Doviđenja!